I zdravo svima, ja sam Filip Jajelo i ovo je video za upoznavanje. Živim u Majdanu, snimat ću videoklipove, challenge i tako. Čitat ću vam nekada i neke knjige za koje možda niste nikada ni čuli ni čitali. A to prva knjiga koju ću vam čitati jest od Ive Andrića Žeđ. Hvala što ste me gledali i vidimo se.